Cessi Savo. Gösi. Sad ćeš ti mene pobijet, nemam nikog. Odakle si? Pa igrali smo ja i ti, bolam, iz Sarajeva. Kad smo igrali? Pa ima mjesec, dva, nemam pojma. Dobro, ja Tako imamo da. za njih momci, preko će izašli. Šta ima, Savo, kako si? Nema ništa, šta ima kod tebi? Ma ništa, lala, Šta dosta, radi? depo. Ma evo, pala se malo da vidim šta ima malo prije. Gdje je muž, gdje je muž? Nema muža, nema muža. Kako Šta će mi? to? Pa šta će mi, babje, šta? Kad se razvela? Ako kaže, ja sam se udala. Baš se moram Nije te udati. ni udavala, jel? Ma jok, bolan, Savo, bješ tamo, šta će mi to? Koje zgodište? Šta misliš? Ne, imamo ždani, čvrtka. Šta kažeš? Imamo ždani, ne sjećam se ništa. Koje si ti ono, Savo, 90-to, jel da? Ja. Pa ja 5 godina sam starija od tebe, Savo. Tamam. Starija ja od tebe, ti traži tamo mlađe, bolam biješ. Dobra Moraš si sebi mi kakvu ti, mladu. bolam. Dobra si ti, Boga. Jesi li to bolestan, Savo? Nema, ništa, ništa ne gledaj. Kako nema, dje? Nema. Imao možda ni ba preko čez bonci zaš. Možda ni. Ma Ja, šališ se ti, ba. tebi ne mora čovjek objasniti. Pa ko će znat kad si ti ozbiljan, ba sao, ti su uvijek zadaš. S kim živiš u Sarajevu gore? Četiri. Sama. Pa što me ne primiš, ko sebi? O, gdje ću te primit, sao? Koliko ti Pa imaš žena ovdje ustao. na TikToku? Ha? Koliko, reku, ima žena ovdje na TikToku? Nemam nijeni. Gdje je Ruskinja? Kako? Pa Ruskinja mi je drugarica. Aha. Pa baš Mogla kod se ne tebe tamo pri... nema žena sa. Nestašca. U Sarajevu kažu opet muškaraca nestašca. Jest, u Sarajevu 3 žene na jednog muškarca idu. Pa vidiš, Jo, to ti kao. toliko malo muškarca. Pa zato ti kao, kad već sve znam, primi me. E, Savo, Savo, pozdrav. Ne može, te istina. Ne znam, možda ni za boncu. Stvarno ima možda ni Savo. Ti Pa jesi li pitam. dobro sad? Sad sam dobro. Evo, sad mi pišu da ne lažeš. Pa nije, šta znam, reko, možda zezaš se, ba. Pa vidim, Pa vidiš. bio si skoro na laju. Bože. Pa kako? Kako to? Šta Pa ste nešto mi naskiro? slatno, i u bolnicu, i doktoru, i drži, i zvornik dolu u bolnicu, i neki manji možda ni udarimo, eto. Vidiš Joj. da su Pitaju mi te još šta ti je gotovo. Kiki. Pa mani me Kiki, a budale, mani me Kiki. Eto. Ljudi, rekao vam je. Što si stavio ovoga na mute, nekakvog BH boss? Kažeš, no stavio ga na mute. Pa pisao si možda loše komentare. Pa reci mi ozbiljno, sama su Sarajevo. Pa sama, Savo, bolan. Pa šta ti je da ja imam muža, baš bi bila ovdje na TikToku. Koji bi Pa bolam dao pri... da ja sad s Pa tobom ovdje ovako? drugčije kad mene primiš sa iskustvom ili neko ko je neiskusan. Pa sovi... Joj, Savo, Savo.
Čuretak, pozdrav. Gdje je Gaga, pitaju se. Ko ti je Gaga, pitaju, gdje je Gaga? A neka iz Mostara, daleko mi. Kako ti je pravo ime, Sultanija? Merima. O, Merima, silo moj. Savo, stari iskusnjak, jeste, Savo je opasan. Ozbiljno javiti se meni privatno da mi biznis kakav pokrenem. U firmu, jel, da me primiš u firmu tamo tu svoju. Ti mene u svoju da primi. Pa nemam ja firme, ja radim ovde za privatnika. Šta radiš, bogat? Hvala ti, Beko, na tapkanju. Ko kaže, hoćeš u Italiju da ženiš mene Marijana? Eto. Neću Marijana, neću, neću. Vidi ponude. Ide Ja. samo za Sarajevo. Merima je moja sudbina. Što radi za privatnika, Merima? Kako bi ti rekao, za njemačku firmu radim. Joj, Za pa njemačku. prime da ja radim. Pa ne znaš pričat njemački. Pa naučit ćeš me ti tu u stanu, ja ti naučim, to znači. Kakva je sad Niki? Sad te pitaju gdje ti je žena Niki. Kakva je sad Niki u pitanju? Pa vidiš da samo da me sam odvrati od ženidbe da bi ja vodi provodio noći sa narodom. Ba. Kiki, hoće da je ubaciš, kaže kasnije da igraš sa tom Kiki, evo govore ovde, pišu. Igraću Kija i Don. Kiki mu je žena, dobro de. Pa ozbiljno, hoćeš me primiti u Sarajevo ko sebe. Pa dođi, Savo, ja bi beskućnika primila. Kiki je muško, Joj, čuj. mama, jesi mi široke duši. Ti si Dobrica ko i ja. Pa šta ću, Savo, ne bi Boga mogla gledati da je neko na ulici, što? Pa kada dođem? Kad god hoćeš, Savo, dođi, bujrom. A ja ću se vam privatno da posle. Ne možeš sad pre 5 milijuna ljudi da vičeš dođi, a ja se javim privatno, ti ne znaš se Neću. javim. Pozdrav za Aleksandru. Kakva je sad Aleksandra? A Leon King, pozdrav. ovaj Kiki, je li to muško ili žensko? Ma pedercina na ovakvim jutra. Aj Bože, sačuvaj. Sve svašta. Joj, Savo, Marijana, Savo. Marijana. Žensko. Sajmer ima Instagram. Merima, napiši, naćeš me tamo. Ne može Tako je. svakome dobro tako što mene primiti. Bože, šta čuva. Suzuki, umanjit ćeš meni svega. Šta je A? to? Jeli? Ne znam ništa je. Što sad ti? Nisam ništa. Pa ako ne hoću, nema, gore šta misli. Pošto ti onda odveš spodnji grad? No. Hoću. Tako da. Aj kad ustane, mi ću ustala. Merima! I šta ima još Savo, pa? Miki, nema ništa, da li vas na primiti. A primit ću, ba, rekla sam, bujrum. A se, druže moj. Hvala ti. I tako Ma kažeš, ljudi, jel, lepo. mamite me Kikija, mamite me Kikija.
Miki, ali ne mogu naći. Doće Sava u Sarajevo, evo rekao je, doće Sava. Kažu, ima Bujruma ulicu. Malo si mi mršava, Merima, zgodna si pravom. A? Ne znam. Kad me vidiš, procijeni. Ooo, vidim ti sad da mi lijepo izgledaš. Pa dobar si ti, Savo, dobar si. E, Merima, aj pisat ću. Odmah ću ti pisati da vidim šta se desava. Hajde, hajde, Savo. Hajde, čao. Čuvaj se, čao. Čao. Ooo.